Dugo se nismo družili sa tobom, pa eto za početak mi reci šta ima novo kod tebe. Joj, svašta nešto. Uglavnom sam počela da treniram ozbiljno. Da to vidimo i na društvenim mrežama. Da, mora malo. Pa svašta i ništa. Mnogo si se promenila, to vidim po komentarima na društvenim mrežama. Što fizički, što je ovako na društvenim mrežama, što se tiče tvog sadržaja. Da li je to nešto posebno uticalo na tebe? Pa ne znam, ja to ne primećujem jer ono, sa sobom sam svaki dan, nažalost. Ali drago mi ako je tako, ja volim promene, mene smori kad je nešto monotono isto, tako da ako jeste, onda mi je baš drago, ali ne znam sad konkretno, mislim, sigurno da je raskid uticao, ali sad, mislim, ono, rastem, razvijam se, odrastam ja, tako da menjaću se tek, eto. Uglavnom kažu da devojke kad izađu iz duge veze ili skrate kosu ili krenu da treniraju. Ja kosu skratiti neću, ni zbog čega, ni zbog koga, pa da, ja se bacila na trening kao malo. Ipak je leto. Više to nešto kao leto je, pa hoće se ugojim, nego zbog raskida, ali može i tako da se gleda. Reci mi, trenutno se nalazimo na mjestu gdje ti treniraš pole dance. Koliko je zapravo teško i koliko vremena provodiš ovdje? Pa imam treninge 3-4 puta nedeljno. I sad gledam koliko god više mogu da stignem, sad se spremim za takmičenje, pa teško je, meni čak se nekad učini neki element lako i probam sa Vukom i ono, polomim se. Tako da deluje lako, a zapravo ti treba neverovatna snaga, znači sve živo. Kada si odlučila da kreneš da treniraš pole dance? Pa meni je to od uvek nekako privlačilo pažnju i u početku nisam znala da to što ima kod nas i onda sam počela 2019. i krenula je korona, nisam imala ni kola, bilo mi je mnogo daleko i tu sam prestala i onda sam upoznala Vuka, Nemanju, cijelu tu ekipu i onda smo ponovo počeli sve iz početka, tako da sad nekih par meseci aktivno treniram. Da li si možda na društvenim mrežama ili ovako nailazila na neke predrasude kada je ovaj sport u pitanju? Pa mislim, ja generalno samo na predrasude i nailazim, tako da. Pa jesam kao da je to striptiz i ostale. Mislim, meni to malo smiješno, ne znam. Nije kao da me nešto pogodi, wow, jer striptiz je skidanje. Većina striptizeta zapravo ne zna da igra oko šipke. To je sport, isto ko što je fudbal. Tako je ovo ples, vrsta plesa. Ali dobro, Bože moj, uvijek će biti ljudi koji žive u tegli, tako da šta da radim. Koja ti je, ajde sad generalno, možda i kada je pole dance u pitanju, ali možda i generalno ovako najveća predrasuda koju si čula o sebi da je potpuno besmislena? Pa da sam sektašica. Pa to mi je najbesmislenija jer kao, znaš kao, takvi ljudi ne trebaju da privlače pažnju. Ja sve što, ja sam zapravo, jedino što radim je što privlačim pažnju. I onda je to baš apsurdno, ali dobro, s neke strane kapiram ljude. Ne znam, smiješno mi je, to je najveća, ajde da kažemo. Ne znam šta još, dobro, i da sam striptizeta, ajde usput, šta sad. Pa to je u suštini to. Kaži mi generalno što ima kod tebe novo u ljubavnom životu? Ne znam, nija prava da ti kažem. Ne znam, gledam da nekako malo naprim pauzu od tog života. Tako da, eto, nema ništa sad bitno toliko da i zanimljivo. A da li si razmišljala možda kada bi ušla u neku novu vezu, da li bi svog partnera javno eksponirala? Pa zavisi od toga ko je partner. Mislim, zavisi od toga da li njemu to odgovara i zavisi od toga koliko bi to ozbiljno bilo. Ako je nešto onako što ja ne vidim neku perspektivu, naravno da ne bi. Ali ono, mislim, nekako ja to nikad ne gledam unapred. Ako bi osjetila, naš, bila s njim neki period, osjetila da to tako nekako prirodno je, bi, što da ne, nemam ja problem s tim, kao sad ću ja sakriti nekog. Generalno svaki tvoj potez se nekako isprati na društvene mreže, bio to u nekom pozitivnom smislu ili ti negativnom, ali eto, mogu da kažem da privlačiš pažnju, što je već svima poznato. Koliko ti to generalno smeta možda? Pa ne smetam, ja uživam u tome, mislim. Ljudi tako, znaš, često me ljudi pitaju kao li ti smetaju hejt komentari, negativni, nebitno. Meni bi najviše smetilo mi izignorišu. Znači, može ti loše, dobro da reaguješ na mene, samo mi je bitno da reaguješ, to je to. Tako da, ja uživam u tome da privlačim pažnju, ceo život. Kakvi su tvoje dalje planove kada je tvoja karijera u pitanju?
Ovo sam 100 puta rekla da ja nikad nemam planove i bukvalno ono što se desi, desi se. Možda negde da se malo više fokusiram na YouTube i možda nešto na YouTube da se desi. Toliko. Daj nam neki hint. Vero, možda nešto vezano za muziku. Svakako sam htjela da te pitam, već si izbacila jednu pesmu. Da li si možda planirala da nastaviš tim putem? Pa možda. Vidjet ćemo. Znači nešto se priprema? Nešto se, da. Zakuvava. Hoće biti solo ili neki duet? Pa neću vam ništa još otkriti. Malo sam previše otkrila zapravo. Sad sam to skontala, ali dobro, gotovo sad. Za kraj, nešto što ću te pitati jeste tema na kojoj je već davno stavljena tačka. I ti si neko ko je taj neki dogovor među vama ispoštovao i nisi pomenjala tvog bivšeg dečka. Pa me zanima kako si reagovala na reči koje on izjavio u našoj emisiji? Pa nisam reagovala. Mislim, malo mi je smešno to jer ispalo je nekako cijela priča ispala malo retardirana. Jer kao, mi smo bili okej i ja sam stvarno mislila da smo mi okej. I onda sam i ja se malo šokirala, ali dobro, Bože moj, dešava se. Tako da ono, pa nemam neku reakciju. Ja i dalje mislim o njemu sve najlepše. I dalje mislim da je on divan ovako dečko, talentovan. Tako da, i razumem ga. Ne znam, možda mu je povređen nego nešto, kapiram ga skroz, tako da nisam ni naljutila, ni mu uzela za zlo. Ja sam i dalje cool, sve okej, sve najlepše mu želim.